Dobar dan i dobrodošli, moj ime je Petar Vasić. Kako ste, kosmonauti? Drago mi je da je i vama loše. Ja sam drugar moj koji je on dobije keca i se, znači, nije sedao pored mene, ovako iza mene. Jako moli Boga, kao moli. Šta ti kaže, ja samo molim Boga da i ti dobiješ keca. Mi je bilo lakše. Odrpane stolice, da, naravno. Škripava, odrpana stolica. Ali neka, neka. Danas je škripav i odrpan dan. Zašto? Ne, dođe neki dan koji ti je ono malo teži. Onda prođeš kroz njega i tako onda prepoznaš koji je dan dobar. Jel? Ako ne bi, jer. Ako ne bi bilo tako, onda ne bi znao koji je dobar dan. Svi su ljudi dobri. Evo, ne, svi su ljudi bitni. To sam napisao. O tome bi trebali da pričam. Pitanje je da li mogu uopšte da pričam o tome. To sam nešto za vikend. A kad sam bio mlađi, znaš, istripuje čovjek svašta nešto, ono. Znaš, kao to, firma, pa investicija, pa zaposlenje. Istripuješ da si ti bitniji od drugih ljudi, ono. To je grozna stvar. To je grozna stvar. Znaš, kad ne odgovoriš na poruku. I dan danas neki, dobro, neki ljudi to rade zbog drugih razloga, ali istripuješ, znaš, stvarno, kao pa sediš, pa kao, ništa ti nije, na, to što ti misliš je najbitnije, sve ovo ostalo što drugi ljudi pričaju ti, onako, pff, vi se bavite trivialnim stvarima, get the fuck. Jer to se onda izrodi da počneš da tretiraš ljude, ako, znaš, ako oni nisu bitni kao ti odjedno počneš da se postavljaš potpuno drugačije, počneš da gaziš preko njih, počneš da ih gledaš kao neke stvari. Ulaziš u odnose na pogrešan način, kapiraš? I onda, što ovaj kaže, u najboljoj varijanti ćeš ostati sam, u najgoroj varijanti ćeš završiti u zatvoru, ono, bukvalno. Jer to je takav jedna čudna stvar. Ono. Znaš, takva mala stvar koja ti se čini da te dovede sine do pakla. I jeste. I kako se zove ovaj... Kako se kripi ovo, će se čuje strašno. Ko je napisao Rat i mir? Ajde, završamo ovaj klip. Tolstojevski. Da. Baš sam pre neki dan onda pogledao šta rade ti moji investitori. Jedan od investitora, moj lead investor je bio Mark Pleško. Ono, Mark Pleško je stvarno ono, tipa genije. Mogu slobodno da kažem. Slobodno da kažem. To je kalibar Elon Muska. Znaš, čekaj, evo opet Petar misli da je bitniji od bilo koga. Prvo nisam ja, nego je taj gospodin genijalac, doktor nauka. Možete ga zagugljati Mark Pleško. Rekao, te, šta da vidim, on tada to Cozy Lab ima, i dan danas ima tu firmu, evo. Znaš ti koliko je to humble stvorenje, evo. Čovjek nije imao auto, išao na nekom biciklu, nešto, znaš ono, ranac neki, znaš onaj sa vojnog otpada, onaj zeleni, nešto deca iscrtala, neke nalepnice, one s očima, ono nešto, budi bog znamo. Ja ne znam, čovjek je kvadritilione, nema pojma, mislim, pravi... Sada trenutno leči rak. Napravio je neke teleskope ogromne, negde u nekoj, ne znam, deune, negde gde pada u svakih 400 godina jedan put kiša. I te teleskopi su uspeli da prvi put slikaju crnu rupu, mislim, ono, bleh. I pored toga pravi neki projekat etar ili tako nešto, nešto, milijarde i milijarde, nešto pravi, ne, pojma, znaš, kad nemam pojma. Ja sam pred njim pravio pametak da sam pričao nekim česticama, ovo, ono, posle 3 meseca, kad je postao moj investitor, kad sam shvatio šta je radio, ono, okej. Okay. Znači, bio u CERN-u, njegova firma je navodila čestice da se u CERN-u sudaraju one čestice kako bi našli taj Higgsov bozon i sve ostalo. Mislim, genijalno. E, on je bitan, on bi slobodno mogao da misli o svim drugim razgovorima koji se vode da apsolutno nisu bitni. Čovjek vodi razgovore o tome kako da izleči rak. Njegova firma, u stvari, klijenti njegove firme su 100 najvećih istraživačkih centara na svetu. Time se bavi. Šta god da je to, mi niti ne. Njegova firma je dobila valjda Nobelovu nagradu, jebate. Mislim, to je tako nekako, nije slika, neka plaketa što stoji u kancelariji, ono. Se nisam mogu da pročitam niti u rečenici zašto je dobio Nobelovu nagradu, niti jednu reč nisam razumeo. Petar je bitan, da. Jadno, jadno. Ali nije bitno. Dovedete to onako, sanje. I sponzor naše emisije. To je bilo od našeg sponzora poruka, a sada
A sada ovaj, vedrio te, da piši sam. Znate Sašu, znate sve, da pišite sami. Ovaj, jedno od smešnijih produkta, gledao sam najsmešnije produkte koje Kina izbacila. Jesi videla ranac Harry Potter, kako se kaže? Harry Potter Obama Onyx. Obama! Ok, Onyx to je neka igrica, to je taj plavi. Gore piše Harry Potter i sa strane piše Obama, baby. Hoćemo da prodam, bilo ono, ok, ove crne torbe niko ne kupuje. Stavi Onyx, ok, stavi Obama. Obama na crnu torbu. Oh, pervers. Čekaj, jesi videla ovo što sam danas okačio iz tog paketa? Srpski proizvod. Afrodita. Čekaj, specijalno zaštitno mlijeko za surfere. Pošto, ne hvala Bogu, ovaj bivša Juga vrvi od surfera. Internet Explorer. Da. Pa da pogledamo šta ima još. Čekaj, ovo ne samo možda muzika će danas. Pizza Hunt. Pizza Hunt. Da, ono je Pizza Hut. Google toalet papir. Hajki. Još jedna stvar koja me rastužila, ovaj... jedan od pametnijih ljudi, taj profesor, doktor Peterson, koji je, kažem ti, to, mislim, ja stvarno njega slušam, preko njega sam ja zavolio Junga i sve ovo ostalo. Mislim, tragičan život, jebate, tragičan život. Sad sam saznao, ono, ne znam, sad je ono, bukvalno na samrtnoj postelji, jer je bio na nekim tabletama protiv depresije, jer je, pazi, ono, ćerka mu se nešto razbolela još kad je bila mala. I nešto sa kostima, nešto. Mislim, gleda ćerku kako pati, jebote, ono, ne znam, 15 godina, brate. I posle toga, taman se nekako to izlečio, mislim, ona se nekako izlečila. Onda sazna da mu je žena, brate, ono, umire od raka. I čovek, ono, znaš, krenu da roka te tablete protiv depresije i svega toga. Ispostavilo se da mu je to dovelo do nekih... do nekog sranja sa njegovom dijetom, da neke autoimune bolesti na ne znam. Ono mi potpuno sjeba organizam i sad se na brzaka skino sa tih tableta, ono, život u opasnosti. Mislim, to je jedan od, ja mislim, najpametnijih živih bića na planeti trenutno. Ono. Ko ne znam kome pričam, neka slobodno zagugliš. Najluđe je onda gledaš neke feminiske, neke nebuloze na Twitteru što ga pljuju. Mislim, ono, sad čovjek kad je, brate, na samrtnoj postavi, mislim. Pakao. Onda mi to, znači, bukvalno sam se probudio. Kako sam se probudio? U stvari lažem. A Srki me je probudio sa divnom vešću, tipa kataklizma, nešto sa nekim klijentom, potpuno kataklizma, skida i neke postove, haos, lava. Nisam se ni okrenuo, već je ono, počelo sve da tone. I onda, znaš kad znaš da će dan biti trash? I trudim se da ga izvučem. I trudim se da ga izguram. E, onako, samo... Znaš ono, samo ko u živo blato noge, ono što više da se mrdaš, sve više toneš. Je. Tako da, ko je odgledao klip do ovde, verovatno je sad pao u depru. Hvala Bogu. To znači da ste pravi kosmonauti, ono. Kada tonemo, tonemo zajedno. A sada, doviđenja.